za... I pozdrav ljudi, dobrodošli na Impossible Gaming. Danas ćemo malo igrati Minecraft, iako sam rekao da neće baš odmah biti Minecrafta. Znači odlučio sam da snimim, pošto ne znam šta drugo da snimim, bit će verovatno uskoro i PES 2014. godine. Real Boxing će biti, ako ne znate šta je to, to je jedna bokserska igrica. Znači iako sam rekao da neće biti puno Minecraft, evo odlučio sam da snimim malo preživljavanje sa Srpska kamikaza. Ja sam nov na YouTube-u. Za sada sam počeo da snimam Minecraft, u planu imam i FIFA i PES. Vi u komentar napišite koju igricu želite i mi ćemo snimiti. Ako na primjer želite gameplay, na primjer FIFA, vi samo recite. Da, naravno snimit ćemo. Znači snimat ćemo dosta klipova zajedno. Znači danas ćemo malo snimiti Minecrafta, znači ali kao što sam rekao Minecraft neće biti toliko često na mom kanalu, bit će možda jednom u 5-10 klipova. Znači sad će biti možda Minecraft i tek možda za nekih 5, 6, 7, 8 klipova, osim ako vi ne budete za to tražili pa možda bude i ranije Minecrafta, a inače neće biti. Znači snimat ćemo razne igrice. Znači bit ćemo kanal koji će snimati dosta različitih igrica. Koje ćeš ti sve igrice imaš u planu trenutno da snimaš u... Trenutno za sada Minecraft epizode. U planu sljedeće igrice su PES, Code of Honor, onda Far Cry, Dead Space i tako ostale igrice. Za razliku pravit ćemo one koje vi želite. Da. Znači snimat ćeš razne igrice. Da, tako. Okay. Što praviš? Pa sad ćemo da napravimo kuću, a u stvari prvu noć ćemo se ukopati u zemlju, ali ćemo početi da pravimo kuću danas, zato što da bi imali za par dana tu kućicu. Sad ćemo... Ne moraš da se kopavaš, možeš da uđeš pravo. Da, upravo se dođem pravo ovdje, ali malo ću dalje od svoje kuće, ja naprimjer mogu ovdje. Treba mi kram. Da, ovdje je fenomenalno mjesto. Kram, nemaš kram. Nemam kram. Pa napravi. Sad ćemo, morat ćemo, ali treba nam i za... U stvari imamo dovoljno. Dobro. Zanatski stol. Nisi postavio svoju teksturu? Pa nisam postavio teksturu danas, nisam stigla, zaboravio sam da je postavim, ali nema veze. Sljedeći Minecraft epizoda ću pokušati da snimim sa teksturom. Znači, ako ne budem zaboraviti, ako se sjetim. Ok, sad ćemo uzeti. Sad ćemo napraviti kamen. Kad budem sakupili dovoljno kamen. Sad samo idu tu u širinu. Da, upravo. Sad još malo, još jednom odobno. U stvari prvo ćemo u širinu. Pazite, kada ćemo s njim ovdje diamonde? Nisi. Pa ne možemo. Kamo lepo sreću. Kamo lepo sreću. Idu još jednom kod. Tu tesno. Što ne uzime kamen, drvene krampove ne mogu bi iskopali 2 sata. I krampirom. Ne, hleb. Hleb, kakvim krampirom, boje. Kamikazo. Gdje I osvetlimo kući. Gdje ti idem? Napravi se do rata. Vrata. Pa moram prvo staviti. Gdje nije zanatski stol? Odlično je to napravljeno. Tu postavio kovčeg. A ovdje između ću stavim pećinicu. A na kovčeg si postavio okrenuto. Ne vezi. Upravo sam, lepo izgleda onako. Napravi sek. Sve ću da napravim. Ok, idi na tako. A tu postaviš. Pećinicu. Otvorim sve to. Neću imati mjesta za krevet. Imat ćeš sa te strane. Ovdje. Ili vamo postavi. Ako mi nemamo ovce.
Ja počela da gradim kuću, a nemam moći. Idem brzo da iskalpiram, ako nađem on. Ja sam zaboravio. A? Zaboravio sam za ovo. I ja isto. A igraj ti sa mnom. Igrat će ovako neizmenično, pošto nemamo LAN svet, pa ne igramo zajedno. Imam jednu fenomenalnu ideju, daj, samo časko. Da označiš? Ne da označim, ne to, nego još bolje gdje ćemo da gradimo kuću, gdje će nam biti. Biće nam gore u džungli na drvetu. Može. Da napravimo kao platformu gore samo na drvetu i tu možemo da spavamo i sve. Kućica na drvetu. Kućica na drvetu. Baš to. Samo da ne padne gdje je sunce. Pašće na sredini, tako. Podne. Odlično. Taman to kad... Taman neće, imamo kao drveće, a kao krov. Ili tako, jel tako? Pa ne kao, nego samo ovako uradimo gore platformu po zemlji. Uspio sam sve. Gdje mi je kuća? Evo, sad ćemo sve ovdje ovo da pokažem. Napravi sekiru. Brži. Sam ne znam. Okupi bak. Sad ću. Onda nećemo da stići. Evo sad idemo odmah da pravimo, da tražimo ovdje. Ne idemo prvo da napravimo platformu gore. Dobro, lako ćeš nego da napravimo krevet. Što me to nervira? Koja? Pa to kad ne može se popne. Ja sad zavisi koje će drvo idealno. Eto tu. Tu. Je to, samo da očistimo. Da. Treba ćemo tu zgore. Vidim koliko snimam. 7 minuta već. Mi da završavamo klip već. Što 10 minuta može da snimam. Da snimam elementić. Evo uskoro ćemo završimo klip. Još samo da očistimo malo ovoga i to će biti kraj. Hoće biti ovo prva epizoda ili ne? Šta? Hoće ovo biti prva epizoda pa će nastavak biti ili ne? Da, bit će. Ovako sam mislim, znaš. Možda. Samo da proširimo. Ne možeš. Joj, pošla sam se malo drvo. Ajde, taman tu imaš. Znaš taman tu. Kako te napravi da se silazi? Ma, to ćemo ovako. I tu. A imam more da vidiš, predašci. I to je bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo se u sljedećem klipu, znači subscribe-ite se na Impossible Gaming, subscribe-ite se na Srpska Kamikaza, mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao.